Znači, dojadjanjeto na Han ovde, ja slično go gledam kako svoje vidim pritisak. Da li će se napravi vlada, da li ne, ja to ne go znam. Ne učestvam ni direktno, niti indirektno vo ovije, što bi rekao Branko Crvenkovski, igrari. Ne znam što će dogovarat. No, apsolutno protiv sum široka koalicija, a se zalagam za novi parlamentarni izbori koji će bidat dobri i za makedonskite partije, će bidat dobri i za albanskite partije, u konkretnom slučaju za DUI, zato što Zaev preko svojite mešetaranje Soros, Moros i kompanije uspeja da im ukrade 70.000 glasovi. To ne go očekuvaju ni albancite, nego očekuvaju nije deka jedan čovjek koji nema neka golema intelektualna darba će uspjeti to da go napravi. No, očigledno deka čadorite sa dobri učitelji.